Doktore, ovdje imamo jednu situaciju, možda malo i neobičnu, ali u praksi često dogodljivu, a to je krpelj kod mačke, odnosno kod mačka. Imamo nekoliko krpelja, vlasnici su pokušali sami da odstrane krpelja, tako da je polovina ostala, kao što vidimo, u tkivu. Tako je. Naravno, da s obzirom da godišnje doba koja nam je stiglo, s obzirom na uh, ove visoke spoljne temperature, krpelji su krenuli, zaista je uh, veliki problem sa sa tkivom, ovaj, sa brojem količinom ili kako to već da nazovemo, i problemima naravno koje oni sa sobom nose. E, ono što je jako bitno, a to je sad upravo ova situacija, je da vlasnici apsolutno ne pokušavaju da sami izvade krpelje, nego da odvedu kod stručnog lica koja će to naravno izvaditi krpeljima svoje rilce kojima naravno ulazi u kožu, zabada i na taj način se tako i hrani, odnosno oni i hvata se za krvni sud i na taj način se hrani i živi ukoliko mi naravno pokušamo odnosno ukoliko vlasnici pokušaju da to izvade sami ovaj vrlo često u 90% slučajeva to rilca odnosno glava samo krpelja ostaje u koži i onda smo naravno napravili problem u smislu da ta ekstirpacija u potpunosti krpelja mora da se naravno ovaj uradi Uh, A ti sad možeš da oceniš na prvi pogled uh, koliko je krpelja ostalo u koži ili pod kožom? To je jako bitno, to je da nakon svake šetnje, ovde se radi o mački, znači mačku svakodnevno moramo kao i pse da pregledamo, da li na sebi imaju krpelja. Znači, e, tako što ćemo rukom prelaziti i uglavnom su to ma, e, predeli, odnosno delovi e, tela koji su slabije obrasi dlakom. Kao što su, na primer, uši, njuška, vrat, potpazušne regije, e, delovi ovaj, e, tela oko genitalija, anusa. Znači, to su mesta na koje krpelji vrlo rado odlaze i naravno kače. Tako da uh, mi možemo samo pregledom kao i sam vlasnik da primeti uh, gde se i na kom delu tela ti krpelji nalaze. Da pokazati kako ćeš to goda, da izvadiš. Ovaj se krpe znači našao na koren uha. Ono što je jako bitno to je da tu regiju gde smo Tek se krpelj našao ni pošto ne prskati. Znači nikakvim sredstvom, niti uljem, niti benzinom, niti alkoholom, mm -hmm. svašta mi je ovde A to ču... se narodno popularni lekovi. A tako, svašta mi čujemo ovde da se, da se to ovaj, prska, zašto? Zato što krpelj, Uh, u svom uh, stomaku, želucu, ali tako, uh, nosi sa sobom uzročnika oboljenja, uh, pri iritaciji od strane benzina, alkohola i svih tih sredstava koje, naravno, vlasnici natapaju, um, pljuje, tako, da. povrati i, naravno, u krvni sud ubaci uzročnika. Znači, pre vađenja krpelja, apsolutno, ne ne natapamo. Ono što je jako bitno, sad je ovde, naravno, problema će biti malo bolno, treba sad, i, evo ga, izvaditi... Rilce? Jeste, evo ga, ovo je... Rilo, Na samom mestu uboda mi ćemo imati sad krvarenja. Evo ga, to je. Arilo, da. Arilo. Ali gledamo je to glava, ali nije. To je nije glava, glava sa rilom, rilom, tako mm -hmm. je. I evo, imamo sad ovde krvarenje i tek nakon vađenja krpelja mi ćemo to polje na kome se krpelj nalazio tretirati alkoholom. Tretirati, pa nećemo alkoholom jer će peći, ali hidrogenom da, da. ili nekim sredstvom za dezinfekciju. Mm -hmm. Dobro, e, dobro. Sad dobro. si uspeo uh, da, da saniraš saradnju. štetu koja je nastala delimičnim vađanjem, imaš još jednu krpelja na vratu. Mačke su jako teške za saradnju, sa njima vrlo oprezno moramo postupati, on se sad naravno nervozi jer je osetio bol tamo polako, sad on treba malo da se smiri, jer kažem, posebnu pažnju treba da obrate vlasnici, bez obzira što je to njihov mačak, prilikom bilo kakve intervencije na njima, pomoć ili nebitno čega, bolje odvedite mačku, mačka, nebitno, kod veterinara, iz razloga jer e, e, su vrlo teški za manipulaciju, znači skokovi, grebotina, najčešće ujedi i sve ostalo. Tako da, posebnu pažnju treba na to obratiti. Evo vidite, kreće odmah sa šapicom, To je to. I naravno I, da ćemo sad pre... Ok, da sad ćemo pregledati. Znači, sa mačkom znači, moramo vrlo oprezno. Ništa brzo. Vi mene sad požurujete, nema požurivanja, znači sa mačkom se oprezno radi, jer naravno treba prvenstveno da vodimo računa o... E, vidite, znači moramo tog momenta da stanemo. Znači, vrlo oprezno Račun. Znači, imamo sad neku i povredicu na samom uhu i to treba. Znači, sve... Ali ipak je ovaj mačak relativno saradljiv? Pa nije saradljiv. A nije? Nije saradljiv i moramo strogo voditi računa kako bismo, jer je naša sigurnost zaista ovde na biti. Ovo su naravno neke ozledice koje, ovaj, je on negde pokupio, verovatno, sad luta šetka to je opet sad savjet, naravno, da ko ne planira da mačka ima za priplod, je li tako, da ga kastrira. Aha. Zašto? Izbećemo mogućnost lutanja. Izbećemo mogućnost, znači, ovaj, lutanja. Neće imati ovih ozledica koje nisu od krpelja. Znači, to su sad same ogrebotine. Gusta dlaka, da, još jedan. Tako, to je upravo to. Znači, gusa dlaka nemaju... Je, evo vidite, jako gusu podlaku. Možda je da si locirao krpelja. Krpelja je lociran, ali naravno... Ono što je isto jako bitno, krpelj ne treba odmotavati, zamotavati, suprotan smer kazeljke na satu, zato što on tako ni ulazi, nego prosto ga hvatamo... I, naravno, vatim. To je to. Ovde, u principu, ne moramo dezinfikovati mesto na kom se nalazi. Znači, vlasnici sad prosto moraju kući da još ne da da pregledaju, pravate. da ga prate i to bi bilo, u principu, to. Da li postoji neki serum za mačke kao za pse? Pa nema, u principu, one vrlo teško oboljevaju od piroplazmoze, ali, naravno, vodite računa da prve simptome, znači, gubitak apetita, malaksalost, da treba da se javim. Gordana, Pavle je bio a, relativno hrabar, to je tvoj mačak, čuli smo te kako ga hrabriš tu negde iza zavese, reci mi kako si dobila Pavleta? E, pa Pavleta sam dobila tako što sam sa mamom, bakom i bratom išla u šetnju i videli smo neko napušteno mače, mi smo ga usvojili i ona se potom parila i dobili smo tako Pavleta. Pavle je jako dobar, on je u čekaonici bio prilično miran, nije se bojao ni drugih mačaka, ni pasa, on je skoro i dresiran. Pa koga sve to uči, ko radi s njim? E, pa ja radim s njim, e, slobodno vreme se igram sa njim e, i ja ga tako dresiram i ja ga naučim sve. Je li bilo nešto smješno vezano za Pavleta? E, jeste, to je kad je moja srinjina Biljana Jelić Ivančević išla na posao i on se uvukao u auto i išao je sa njom i tamo ispred njene firme on je čekao ispred auta i ona ga je videla na odmoru i onda kad su završili neke žene su ga pokušale uhvatiti, ali on nije hteo da izađe i onda ga je moja strina e, uzela, otvorila vrata i stavila ga u auto. A ima još e, dva smiješna trenutka e, to je kad Pavle stalno gleda u strinim frižider i dok god ne dobije hranu on je ovako nemiran i kad mu da hranu onda postane miran drugo je isto tako kad je ovako gladan on samo grebe po prozoru i mjauče i onda strina vidi da nešto nije u redu i onda mu da da jede Uh, ja si ti sada čula šta je veterina rekao, kad god se Pavle vrati iz neke šetnje, da, da pipneš da li ima krpelja i da nikako ne pokušavate da sami vadite krpelje. Da. Uh, šta bi ti poručila onoj deci, možda i tvojim drugarima koji baš toliko ne vole životinje kao ti? Uh, pa ja bi njima poručila ako imaju neke probleme sa životinjama da dođu u ovu kliniku Vava Vet i da posete je i tako da pomognu svojim životinjama. Ali ti imaš i Pavleta i još neke životinje? Da, imam još sedam mačaka i redovno se brinam o njima, vodim računa, redovno dajem im hranu i to je to. Mala si se bila uplašila, kako će Pavle podneti? Da, bila sam počela da plačem, bila sam uznemirena, bila sam začepila uši zato što sam plakala i bojala sam se za njegovo zdravlje, kako će on biti. A čula si kako je veterinar rekao da mačke jako redko oboljevaju od bolesti koje prenose krpilje, je li ti sad malo lakše? E, pa lakše mi je zato što vidim da je Pavle dobro, da je veterinar odličan zato što mu je pomogao, veterinar je za sve pohvale. AD Podunavlje, Bačka Palanka, član DTL-a. Veliki asortiman robe u svim našim prodavnicama. Najbolje akcije, najniže cene. A depodunavlje Bačka Palanka, član DTL-a, 60 godina vama na usluzi. Specializovana veterinarska ambulanta za male životinje Vava Vet nudi diagnostičke i ultrazvučne preglede, veliki izbor hrane i opreme za kućne ljubimce u vlastitom pet shopu, se vrste laboratorijskih analiza, uključujući i genetske analize. Da vaše kuce i mace budu face, Vava Vet! Limarija Sebastian, najveća proizvodnja građevinske limarije i galanterije, pokrivni limovi u obliku crepa i trapeza, izrada profilisanih limova po slici, dostava na kućnu adresu, velika ponuda emajliranog posuđa i pribora za domaćinstvo, ubedljivo najbolji kvalitet po najpovoljnijim cenama. E, Sofija, malo smo čekali, jer je tvoj divni mačak odlučio da prošete po kvartu, šta je to bilo? odlučio malo da se prašta da komšiluka, on je uglavnom je kuće, ali sad baš kada mi je bio patrovan, onda je on kao da je predasića da treba najde ide, pa je teba malo da se igra. A dobro, nije on prvi put pred kamerama, ima dosta iskustva, hajde da nam ga malo predstavi. E, Mačak se zove Sheldon. Mm -hmm. E, njega smo dobili na poklon od komšije, njegova mačka se omacila i onda smo mi uzeli jedno od tri mačeta, Je, zaista je savršen. Kad si mi rekla da imaš divnog mačka, ja nisam mogla pretpostaviti da, je on, da je on tako lep. Zapravo, uh, ono što raduje to je da je to usvojeni mačak. Da. Uh, reci mi što je podrazumela svakodnevna briga o njemu? Ima predivno krzno, ja verujem da je to na visokom nivou. Da, pa naravno hrana, treba je da se poseti vreme mačkama da se igra sa njima i ponekad četkanje i tako pregledanje I, i, malo da li sve u redu. I to. E, jel mu se svi dive? Da, svi ga obožavaju, svaki put kad dođu gosti. Mm -hmm. e, on je zaista kao kao mačak sa reklama, predivan je. E, I ono što je divno kod njega, to je poreklo njegovog imena. Ono beše iz igrice? E, zapravo iz serije jedne. Da, serije koje se mi u kući valimo da gledamo i onda smo rešili da damo to ime. E, serija o štreberima? Štreberi, da. A mačak je verovatno tako pametan, pa opravdava sve kvalitete koje nosi to njegovo ime. Da. Reci mi, da li je to tvoj mačak ili, ili onako ga svoj atate svi u kući pomalo? Pa ja volim da kažem da je najviše moj, ali svi ga isto jako vole, ali mislim da ja najviše vremena provodim sa njim i mislim da on najviše voli mene. <laughs> Kad si došla ovde rekla si meni da je moj mačak najlepši. <laughs> da. Imaš i psa? Imam i psa Labradora i oni isto vole da se druže. Mislim da pas malo više voli mačka, ali on zavise od raspoloženja, voli da se igra sa njim. Pa da, pa mačak je, odnosno mačke generalno su malo u svoje glavi, ali opet je lepo ako, ako prihvati psa. Da li je uh, bio pas mali kada je mačak stigao ili bilo obrnuto? Obrnuto. Pas već ima 11 godina, mačak ima 6-7 meseci. Uh -huh. I on se, zanimljivo da se uopšte nije boja kada je video psa i ako je njegova majka koja je bila tu nije mogla da ga podnese, uh -huh. a on je odmah htio da se igra sa njim i koji je još bio previše mali. Uh, bude u kući kada je hladno vreme? Da, uglavnom, ali ima i imamo podrum, pa onda oni sami mogu tamo da se zavuku i da tamo provode vreme ako mi je hladno. A što se tiče kastracije, razmišljali ste? Ja smo i nismo kastrirali, ali smo razmišljali da to uradimo sad kad je već malo stariji. Mhm. A znaš da je to bolje da nema one tuče a, a, i nema konkurencije, nema povreda, nema odlazaka, prosto mačak ostane tamo gde i treba, u svom domu. Da, mi smo ranije imali isto mačke i to je uglavnom i bio problem kada se vrate iz tuča i tako to da, i ne budu kući po mesec dana, tako da mislim da bi sad bilo pametnije da ga kasiramo. I mačak prede, neko kaže da mačke predu iz zadovoljstva neko kad su nervozne pa da bi se smirile, ne znam kako je kod šelda slučaj? slučaju. Pa on uglavnom prede kad je srećen, ali sad ne znam, ovo je nova situacija pa onda vrlo moguće da je i to. Uh -huh. e, šta podrazumeva njegove dlake, imaš posebne četke, je li tako, neka sredstva? Da, imamo četku s kojom ga četkamo i mislim, ništa posebno, ali to je to u suštini. A da li nekad voli da, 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 da jede sa stola ili da moli za hranu kad vidi da vi svi se okupite na obedu? Pa uglavnom se trudimo da on ne bude tu, da ne bi tu nastao neki haos, ali čim neko izađe iz kuće, on odmah počinje da mjaoče i pravi se da nije uopšte jao taj dan, iako je već bio hranjen i onda tako, ali da... A vidiš ti samo da je predebeo? Pa jeste, možda malo. <laughs> Ali dobro, to ne utiče na zdravlje, znači, on je stvarno da, savršen. Da nije došlo do te granice da stvarno to počinje da utiče na zdravlje. Znači, sad ne moram ni da te pitam da li podržavaš akciju udomljavanja kad si već usvojila mačku? Da, naravno, mislim da je to jako lepa akcija i da bi trebalo svako ko maže, ko ima uslove, da uda mi što... Te... Da li mačku, da li psa, oni su u svakom slučaju najbolji prijatelji? Da. I samo bih rekao, nije bio nikada ozbiljno bolestan? E, nije nikad ništa imao nikakvih problema. Jednom ja nije dva dana i to je bilo jako čudno, ali mm -hmm. a, ništa nije ni bilo na kraju, je bilo sve kasnije do, u redu. Da, niste se nešto zabrinuli oko toga? Imao je krpelja sad skoro. E, kako ste to rešili? Ovo, pa moja drugarica, ona je već, pošto ona ima puno životinje, mm -hmm. ima iskustva sa tim i mislim da je veterinar objasnio kako to da rade i ona je to odmah bez problema uspela da, mm -hmm. da izvadi, da reši problem, tako da nije. I, i nije bilo nikakvih posledica? Ne. Nije ništa sve bilo u redu i mi ga pregledamo ono, da vidimo da li ima. Pošto smo e, se videli da je ipak to moguće, pa onda... Da. Pa veterinar kaže da je prosto nezgodno da mačka ima ono u, zaštitnu ogrlicu protiv krpelja, zato što se mačke svugde zavlače, može da, da je smeta. Da, da se zakači onda to... Da. Mi smo u prošloj emisiji imali priču o ovome psu i samo smo rekli, jedan divni gospodin ga je pronašao na putu i doneo ga ovde u veterinarsku ambulantu, ali zapravo, evo sad, na našu radost, to si ti i usvajaš ga. Ajde, ispričaj samo kako je teklo to kada si ga pronašao na, na putu udarenog. Pa vracali smo se prošli četvrtak, mislim da je bio iz terena i u futogu u sred naseljenog mesta je on bio na asfaltu, negde kod bele linije. I onda smo moj sestrić Kosta i ja okrenuli auto i ja sam zaustavio saobraćaj da bi ga spasli. I bio je pothlađen, jako imao nisku temperaturu. Doneli smo ga odmah ovamo da ga doktor Dragan Puđa da ga spase i uspe. Uh -huh. Što meni je meni jako drago. Inače ne osvajam ga ja, nego ga nosi majci moje. Uh -huh. Ja imam sedam pasa, više nemam mesta. I uh -huh. je se majka opredovala? Ona insistirala da ide. Imali smo nekoliko njih koji su se javljali za usvajanje, međutim, stara majka insistirala, tako da. A ti si još rekao, da, evo sad konkurišu da ga u svoje... Da, <laughs> konkurišu, jeste, jeste, sladak je, dobar je, drago mi je. Mm Drago mi je. bio je malo te nego, to bi ga neko zgazi u roku od da. minut dva, sigurno. Da. Ovde je nekoliko dana bio na posmatranju, na lečenju i da, zaista da. su mu pomogli. Jesu. Bava vet, ja s njima inače sarađujem i jako mi je drago zašto su predani potpuno svom poslu i ne bi ni radio s njima da, ovaj, da nisu takvi. I sad stara majka sedi kući čeka. Da, jedva čeka. Da. <laughs> Ona ima još pasa, što se rekao dva. Odomljena. Još dva odomljena, inače. Ali to nju ništa ne smeta, ne, i ne smeta. Je, ne super. Ne smeta, ne smeta, ne smeta. Ovaj mačak je došao u kliniku sa specifičnom povredom. Tako je, zadobijena je povreda, verovatno nekim tupim čvrstim predmetom. Znači ljudski faktor, nažalost. Pa prepostavljamo da jeste u ovaj, predelu samo korena repa, gde je naravno ovaj, prekinuta potpuna inervacija e, repa i naravno da smo morali da pristupimo hiruškoj intervenciji e, uklanjanja repa u celosti, znači amputacija repa je odrađena, radi se o mačku koji je stajan i da oko godinu dana kastriran je, e, naravno da nije lutao i u principu jer se to desilo negde uh, u bašti njihovog dvorišta, tako da ovaj, prepostavljamo da je zaista u pitanju ljudski faktor. Ono što je jako bitno jeste da se uh, mačak vrlo lepo oporavlja, potpuno, znači, jedan putina rep iz samog, znači, ovde maltene imamo uh, potpuni završetak lumbalnog dela kičunog stuba, gde se naravno nastavljaju repni pršljenovi i uh, naravno ta amputacija je urađena. Oporavak je poprilično ovaj dobro protekao u smislu da nije bilo inficiranja same rane e, s obzirom da se ona u toj regiji nalazi gde je analni otvor znači samim tim ovaj e, je vlasnica zaista vodila računa u smislu same higijene ove ovaj, rektalnog dela tako da e, ono što je najbitnije nije ove ovaj, dolazilo do do same infekcije rana je vrlo brzo e, srastala i ono što je jako bitno eto da se mačak vrlo lepo ponaša i da naravno sa ovom anomalijom koja je nažalost ima, vrlo lepo živi. A da li to može da smanji kvalitet njegovog života na bilo koji način? Pa kažem, kućni je mačak u pitanju, boravi uglavnom u domu svojih vlasnika, izlazi napolje kako bi obavio svoje fiziološke potrebe, ali ovaj, tako da vrlo malo vremena provodi pogotovo nakon ovakve intervencije na polju, naravno da posle svake intervencije, jer tako vlasnici poprilično to i razmaze, tako da ovaj, je on onako postao jedan razmaženi mačak koji čak i kada bi to trebalo da obavi ono što treba da se obavlja na polju, to radi obavlja unutra. Što znači, naravno njihovim vlasnicima ne smeta i uživaju sa njim i onako zaista se vidi da je on karakterno drugačiji od kad je imao takvu nezgodu. Privrženiji. Privrženiji, tako je.